Mislim da smo dobro igrali u prvom poluvremenu. Imali smo dosta šansi, sigurno da smo mogli da damo još koji gol. Međutim, videli ste 40 i neki minuti bio prvi, drugi, treći, nisam siguran. Dejali Vodić bio onako u poziciji sam sa nekih 16 metara i to je nešto bilo što smo skrenuli pažnju igračima, da jednostavno napredak ima tako dobre igrače da jednostavno u svakom trenutku mogu da vam naprave problem. Složio bi se drugo poluvreme, napredak pokušavao da kontroliše i znali smo i pre utakmice da je to jedan način i napretka, da ima kvalitetni igrače, dobru sredinu sa dobrim i brzim bokovima. Mislim da sigurno nam je malo i olakšalo, kaj da kažemo, s druge strane izlazak Endaja, povreda, nadam se da nije neka velika i da će vrlo brzo se vrati, koji je jedan bitan igrač za pogotovo ta desna strana, da je jednostavno s izlaskom Endaja otupeo i Boronjašević, ako se dobro snalaze na tom boku. Tako da sve u svemu mogu da budem zadovoljan, mislim da je zaslužena pobjeda i okrećemo se napretku. Želim i gospodinu Kosanoviću sve najbolje, opet napredak, rekao sam im pre ovoga, jako dobra ekipa, sigurno trebalo bi da imaju mnogo više bodova nego što imaju, ali sigurno ćemo se videti u play-offu. Sa druge strane, eto, želio bih moje ime u ime stručnog štaba i u među svih igrača da čestitam veliki jubilej Crvene zvezde na današnji dan, pre 27 godina, osvajanje kontinentalnog takmičenja u Tokiju i eto, to neka bude naš prilog. Žarko smo želeli da pobedimo i mi da damo jedan, ovako na današnji dan, jedan naš prilog. Sa druge strane, nadam se i znaju moji igrači da su to blistave neke stvari naše istorije, tako da nadam se da će i oni negde u budućnosti moći tako nešto značajno da kažu da su nešto napravili. Još jednom, gospodinu Kosaniću sve najbolje, napretku, gospodinu Marku, financijeru, sve želim najbolje, gurajte i vidimo se.